I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas ponovno u novom klipu, ja sam Ica HD. Vraćamo se konačno posle 2 meseca. Da. To je sa mnom moj drugaraca. Znači, ceo letnji raspust nismo snimali. Sad sam slučajno čuo tu od drugara, a zbog čega ne snimaš, snimaj ovo ono, imaš na nekim klipovima na jednom klipu preko 540 prikazima, ma šta lupat. Ja uđem ljudi 70 subscribera i 573 prikazane video. Nove kopačke patike. Što je za mene predobro. I samo sam to želeo da vam kažem da se vraćamo. Sledeći video će biti, evo sad da vam pokažem ovu loptu, a sledeći video će biti nešto drugo. Ili može i ovaj klip. Može ovaj klip obraćamo. Znači ova lopta, Bundesliga, ne znam kada je ovo još bilo, mislim koje sezone, ja mislim da je bilo prošlo, tako nešto, nisam siguran. Znači ekstra lopta, dobra je, da vidite, znači dobra lopta. I, to je nešto, moj kameraman, ove patike, ove kopačke. Znači te kopačke, vidite, 38,5 broj. Da vam tu drugu. Vidite, to je naš kameraman, koji je bio kameraman, ali smo ga otpustili jer nije imao, to jest nismo platu davali veliku, a i on nije lepo snimao zbog toga. Znači, ovoliko smo je platili, ovoliko sam ih platio. Mislim, ja ipak više volim Adidas, ali moj tata kaže, bolje je Nike zbog džepa. Mislim, manje košta. Dobro ljudi, znači to je bilo to za ovaj klip. Posle 2 meseca opet se vraćamo, valjda ćemo da snimamo kako treba. Imam reakciju, snimat ću možda koju reakciju na videe. Uglavnom ćete biti reakcije, ono, kao možda neki golovi, tako, ono, naprijed, da? I to će se svidjeti i lupite like, share i subscribe ako se neko svidio video i volao bi da ovaj video ima više od 5 lajkova. Znači, volao bi da imam, ono, više od 100 pregleda. Više od možda nekih 50 pregleda za 10 dana, vjerojatno će tako da bude, ali nema veze. Znači za 10 dana bi volao da ovaj klip ima više od 50, 60, 70, tako nešto pregleda. I to bi bio veliki pozdrav za sve. Ćao.